Sa dolaskom novog veka u lozničkom kraju počeo je trend prelaska sa tova svinja na tov goveda. Bolja otkupna cena, stabilno tržište, otkupljivači koji su hrlili u Loznicu po kvalitetne bikove učinilo je izuzetno primamljivim ovaj segment stočarstva za lokalne farmere. Tako je gospodin Zoran Perić rešio da proširi svoju dotadašnju delatnost, prodaju drva za ogrev i uzeo je nekoliko bikova da tovi. Da sam nekad tovario bikove po evru i po recimo, ali je bilo jeftinije tele i uvek je bio bik dva teleta, sad ne može. Sad je tele 6 evra, bik izađe 1050 evra ili 100 evra. Jer sam letos tovario po 1,9 bikove, a tovario sam zimus po 20. E sad, nemaš garantovanu cenu da kažeš, e, ta je cena. Sad treba ovaj da tovare za novu godinu, sad viću 2,10, možda budu 1,8, ne znam šta će biti. Pa teram do 600 kila. Neki 14 meseci držim bikove, 15, zavisi. 13, sve zavisi. Evo im je sad godina dana, u oktobru biće. A rad sam za novu godinu da ih predam. Iako je nekad bila bolja situacija, ni protekli godina nisu loše prolazili uzgajivači. Tome govori u prilog činjenica da je Zoran povećao broj grla sa početnih par komada na 60 koliko sada ima. Samo je najbitnije plasman da bude garantovan cenu i da država koliko toliko da mi da neku, sad recimo je uzman koncentrata 27.000 tona koncentrata. Sada ja mogu da najem odloženo plaćanje, naravno zumete. Sad recimo daj mi 3-4 tone, stižu bikovi, plaćujem, ali ne može niko nikom ne veri. Ja moram da imam keš uvijek. To je malo... Isto kad kupim tele, moram ga platiti kom jedna džame. Tako da, sad kad natovarim ovih 40, moram da uzeti 40 ladija. Ako ne uzmem štela, gotovo je. Nema, onda čim jednu turu prosim. Kako da kažem, ne ubaciš gotovo, ne možda onda sastaviš. Treba odvojiti za 40 ladija 6-7 milijada evra. Prvo od navedenih stvari plasman gospodin Perić je obezbedio. Sarađuje sa lokalnim otkupljivačem sa kojim ima korektnu saradnju. Pa imam, dajem ovom Petroviću. On mi je za sad sa njim, dao sam mi u Beograd barbiju. Šta znam, ko najviše plati, to me daje. Ali on mi je sad nekako najrealniji. Sa njim sam, baš što se tiče i prodaje i što se tiče naplate. On mi je siguran, čim dam, on mi je uplaćuje. Druga stvar, pomoć države, s vremena na vreme, za taj. Te subvencije su nadavali kad uzmeš tele, sad međutim, nema ni to. Ja sam dao 16 komada u julu mjesecu, još nisam dobio subvencije. To je ipak 160.000, za mene velika para. Mogu da kupim sene ili kuruza, još nisam dobio. Prethodnih godina hranu za svoje bikove naš domaćin je obezbeđivao sa svojih njiva. Međutim, prošle sezone su došle poplave, ove je došla suša. Prinosi su umanjeni, tako da će biti potrebno dokupljivati hranu, što će samim tim poskupiti celu proizvodnju. Hrane imam svoje i uvek nešto dokupim. Ne mogu sad baš da budem, nekad fali kuruza ili sena, tako uvek nekad. Ali trenutno sejem neki 12 hektara kuruza, 7 siliram, a 5 berem. I neki 4 hektara imam lucerke i 2 hektara ječma. Prošle godine poplava, a ove godine je bila suša i tako da ovdje sa godine je slabiji sa sjenom prošle godine. Imao sam zalihe od preprošle godine. E, prošla godina, a ova godina nema zalihe. Tako da će mi faliti sjena, kuruza tu i tamo, bit će sad. Iako je ova proizvodnja izuzetno zahtevna i ne dozvoljava skoro ni jedan slobodan trenutak, planovi ovog farmera okrenuti su daljem povećavanju broja bikova. Jednostavno, kako sam kaže, ova proizvodnja je prehranila celu njegovu porodicu, pa mu i višak obaveza neće teško pasti. Planovi su, ako da Bog, iću na 100 komada. Radit ću još jednu štalu, ta znam, za 4-5 godina, 10 iću. Malo i da deca prihvate, pa ćemo vidjeti. Jer ovo je meni posao, a imam još drugi posao, radim sa šumom. Znači, ovo mi je neka garancija, banka, kako da kažem. Tako da, bez bika nikad ne bio. Počeo sam sa 2 i hvala Bogu imam 60 sad. Pazi, da je neka zarada, nije neka zarada, ali šta da radim ja? Kad ja uzmem zimu s 15-16 hiljada evra u januar mjesecu, ipak je to... Znaš, možda se živi, možda se ubaciš 7 hiljada, opet malo ovo, malo ono, pomalo ubacujem, šta ću?